Uspavana princeza. Noć je. Peppa i George idu u krevet. Laku noć, Peppa i George. Mama, tata. Da, Peppa? Ne spava mi se. Ispričajte mi priču. Ali možda se George spava i ne želi priču. George, da li želiš priču? Reci da. U redu. Ispričat ću vam samo jednu priču. Ako vam tata prase ispriča priču, obećajte da ćete spavati. Obećavamo. Mislim da ću da vam ispričam priču o uspavanoj princezi. Da li je to dobra priča? Zvuči pomalo dosadno. Nije dosadna. Dobra je. Da li se radi o maloj princezi? Peppa, ako nastaviš da pričaš, tata neće ni početi. Izvini, mama. Da li se u priči pominje mala princeza, tata? Da, u priči se pominje mala princeza. Uspavana princeza. Nekada davno u dvorcu je živjela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Ko je još žive u dvorcu? U dvorcu su živjeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živjeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje je živeo veliki, strašni dinosaurus. O Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove Uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. Ali najviše se spavalo uspavanoj princezi. Peppa, da li si pospana? Ne, tata, uopšte nisam pospana. Ali neko jeste. George, probudi se, propustit ćeš kraj priče. Peppa možda nije pospana, ali je uspavana princeza definitivno bila. Bila je umorna jer se ceo dan gledala u ogledalo. Hajde da te odnesem u krevet. Laku noć. Uspavana princeza je bila toliko pospana da je vrlo brzo zaspala. Hvala za tu priču, tata kralju. Nema na čemu, kraljice mama. I naši mali princ i princeza su također uživali u njoj.